I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na ovom kanalu. Danas ćemo igrati Clash Royale. Znači, bosanski gameplay 2. Znači, sad sam napravio novi serijal bosanski gameplay. Znači, igrat ćemo Clash Royale, mada on sad nije nešto previše popularan. Znači, vidite moj beskorisni dek u kojem nema ništa. Nešto što je novo izašlo jeste ovaj challenge. Znači challenge u kojem možete napraviti dek i različite ste arene. Pogledajte moj dek. Znači ovo je iz arene 8 karte i arene 7 tih arena. Tako da, OMG ljudi, mi ćemo odigrati battle, upoznali ste se s mojim dekom. Znači ovo za 2 dana, 12 sati ova završaje arene 7, 8 i 9 i idemo na zadnje 3. Tako da krećemo u battle da poderimo nekog. Pošto ovih derem. Ok, došao je ovaj ne vidimo od ovog. Nekita. Dobro, Nekito. Uzeo sam Bojra zato što šta će mi on. Mislim, uzet ću moj Ferno. Pošto on radi ogroman damage na towere. Ok, bacio tornado, što meni ništa ne znači. Sam što je ustedio eliksir. Yo, brothers! Yes, tako se to radi. Ajmo Lumberjacku, moj mali. Mislim, Lumberjack. Znači, idemo da ih oderemo u battlu. Znači, igrat ćemo 700 battla. Ti 700 batla ćemo da odigramo. Šalim se, ba nećemo igrati 700 batla, znači koliko to treba biti minuta, to cijeli dan video traje. Ne! Sudce, ti nemoj ga dirat, nemoj! Dobro sam prošao. Ok, ovaj uzima ovaj, kako se zove ovo, zaboravio sam eliksir, ne znam, zaboravio sam mu ime. Pišite mu komentare kako se zove to. Opa, Ice Wizard. Ipak smo mi jači jer uvijek pobjeđujemo. Rex King ljudi. Ok, ubijamo sada, znači sad sam krenuo. Ajde da vidimo s bowlerom, pošto on baca ovaj kamen ogroman. Opa, pa nije loše, ok. Pravimo dobar damage. Znači dobro smo odradili ovo. Clash Royale sad nije nešto poznat. Ali ja ga igram jer ne znam šta ću raditi. Ljudi, ne znam što ću sa života. Šalim se da. Šta ne znam šta ću sa života. Ajmo, ubi ga. Ok, sada ako ovo bude moja pobjeda. Znači, zna se šta slijedi. Znači, idemo slavlje i ulazimo u novije arene, jel? Tako se to zove. Znači, ok ljudi, ovo je ovaj challenge. Tako da. Ajde, bog te šta ti. Umreće, gotovo je. Ljudi, pobjeda je naša. Možemo da slavimo. Proslat ćemo jednom retardskom pjesmom. I play Pokemon Go every day. I play Pokemon. I tako ljudi, nije džaba bilo slavlje. Pobjedili smo ovog Nekita, malo smiješno ime. Tako da, ok, nećemo ovo rejtat. OMG, dobili smo legendary chest. Šalim se, ovo je golden sranje chest. Upa, skeleton army. Arena 9, ulazimo ljudi u arenu 9 i pravimo novi dek, tako da bandit, ljudi, uzimamo bandita. Uzet ćemo skeleton armija jer šta će nam biti za defense osim skeleton armija. Tebe ćemo uzeti goblin barrel. Ok, sad mi je dobro mi liči ovaj dek. Goblina nećemo uzmati jer je on glupost, znači toliko eliksira, mislim nije baš glupost, ali ga može se zaustaviti. 30 masketir, dobra je kartica, ali puno eliksira i možete neko samo s fireballom
Znači Inferno ćemo da uzmemo. Koga još bi mogli? Mogli smo Dark Prince da uzmemo, njega nismo nikako uzmali. Log. I koju još karticu? Ok, možda imaju Goblin Gang, tako da bi mi on dobro došao. I on bi mi bio za defense, tako da ljudi, evo ga dekić. Ravno u battle idemo. Znači, pogledajte, dobijamo Magical Chest. Idemo da povedimo neke ljude, tako da nek nam je sa srećom. Idemo. Znači, idemo prvo bacamo Inferno, pošto ako neće on, mi ćemo. Opa, već je dobar push, ljudi. Nije push, nego ovo, kako se zove. Već smo dobro krenuli. Inferno i Royal Ghost. On mi je sad najdraži, jednostavno. Kome nije. Nervira me sad eliksir, dobit će eliksir. Dodatni. Udari ga! To! Nek si ga! Ok, sad nam se valja Branto dok kud nisam uzeo vizor da ljudi. Bacamo Goblin Ganga. Ja sam prije govorio Goblin Ganga. Ok, ljudi, idemo! Malo je preglasno, ali... oh my god. Ovo je nekakav meme koji ja stalno napravim. Što ga... a, bog te mazo, šta je ovo? Pa nećemo... dovoljno su nas popušili. Mislim, nismo njih. Ne! Juj, bog te šta nam radi. Vidi ovo materomila. Ali dobre, odbranili smo se malo od ovog. Tako da idemo na drugu stranu baciti ovo. Znači... 6 minuta. Oh my god. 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 Dark Princess. Tako da ćemo nju da stavim. Ne! Peka, ljudi! Pekica! Volim više mini peku nego... hvala rahmetli ja. Mislim, neću preživiti to. Znači, ljudi, da ne bude video predug toliko. Znači, odigrat ćemo battle. Ovo traje 100 minuta, bukvalno. Video nam je na 7 minuta, bog. Znači, neće da bude nešto predug, mada je predug. Znači, editovat će mi se 5 godina. Ali ovaj video neće biti editovan sigurno. Preko InShota neće biti. I meni, moram baciti neku kartu. I dobre. Dobre, ljudi, možemo se nadat ne možemo se nadat pobjedi. Joj! Mislim da smo popušili. Nismo! To, brate! Log, ljudi, bacamo. Yes! Ne! Yes! Ne mogu da vjerujem, na 32 healtha smo bili. Konta kako nas nije povjedio. Ljudi, znate koliko mi je srce puklo. Oh my god. Ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se svidio, ostavite like, subscribe i mi se vidimo u drugom.